prodaju se šta? Pa prodaje se, ne mogu reći da ne, koliko god ono svi misle da to ne ide. Istina je da se ovi veći stanovi sporije prodaju, sporije idu. Pa da, mislim, nekako sad ti 40 kvadrata jedno i posadni je nešto što onako najviše ide. Ali ovaj, ima prodaje. Stan može da se transformiše po želji. Da, vidim da ima dosta prostora za adaptaciju. Ima prostora, ima 4 vertikale. Kanalizacione. Zbog toga u stvari. Sanitarne, mm-hmm. 4 vertikale, tako da može, može da bude trosoban stan plus apartman. Može da bude trosoban stan sa degažmanom.